Evo me u villageu. U villageu. Gdje je village? Evo ti korde. Ja ne znam mi koja, ne znam 112 kako... F3 ime men. Sam se F3, tako. dobro. I onda vidiš ovdje di ti piše blok. Znam, daj mi. 74 minus 117. 84. 93. Prvi ti je 93 minus Vidi, 120. vidi, našao sam. Dobro. Samo daj ono da prespavamo, barem da radimo... Ono što će slično. Sad ću ja... Ustaj. Spavam. Dobro. Uzmi si odmah bez. Hoću. Samo da vidim da te... Čuš, za prvi dan moramo ih da... Nego čuješ? Da. Za prvi dan moramo da... Nađemo mjesto za kućaje da... Proverim ceo village-u. Šest, sam zaboravio. 2 emeralda, hrana, potato, bitter chips. Upamti koordinate ovog village. Ma ja ću ostati u villageu, ja ću jedan ostati biti. Odem ću napraviti kuću, odmah pokraj. Za emeraldnu kuću. A? Zajedno sve. Pa odem. Gdje tu ne možemo da uradimo kuću. Zato što villageri Može. odmah ću da se dispavnaju. Odmah. Neće. Hoće, znam. Gledao sam kuću. Svi su pobegli. Ne ide ti to tako. Aj zapiši korde u Discord. Ne mogu na Discordu. Čo? Dobro. Aj ja ću. Ajde. Ja ću ići odmah za full iron i onda ću ići farmat materijale. A ja da nađem onda, brat, aj. Pa ono mora sve raditi. Ne, brate, ja sam se preformio sada preko laptopa. Zato što komp. Ima malo slabi monitor za snimanje. Ja bi isto čak mogao krenut streamat ponovo. Mislim nisam izbrisat sve nego ono odista sam. Radi škole, a sve će raspust pa onda. Dobro, brate, ja pored škole nisam ništa radio. Pa zato a moga bi i videe izbacivat zato što naš videi mogu kad god hoću izbacit doslovno. Da, možeš preko vremena da si rekordaš i onda da si... A streamat trebam onako, a streamat moram previše Brate, stream ne isplati se. možda malo. Brate, ovako je više zabavnije, jer imaš više vremena. Pa to je, ali... Ovako uradiš epizodu od 10 minuta i ništa. Editaraš, pošalješ i gotovo. To je to. Lakše da postigneš populaciju na YouTube nego na YouTube. Brate, ja ubijam ovoga golema. Ka? Jesi ja tu čujem? Šta? Jesi ja čujem tu na stream, to jest tomu. Mislim da. A zašto? Zato što.
Ne mogu sad. Možeš. Ne mogu Ali sad. jel ti kužiš da ti trebaš i editat taj video? Da. Ali pa ja sam najmanje edita video jedno 50 minuti najmanje. Ali ne, brate. Ja znaš kako ću da uradim? Kako? Mislim, ne mogu Sada govorit. rekordam, sada rekordam video, tu tako? Da. Preko USB-a pošaljem na kompu. Na kompu E, editira. pa da, ali ja na kompu isto editam, ali mi previše treba vremena. A brate, ako hoćeš profi edita. Da? Ako Pa hoćeš da, profi edit. pa ne želim sad da video bude ono užasan. Tako da ono, brate, vidi. Jel me vidiš? A da, Dobro, dobro. sad sam ti izgubio. Samo pravo, brate, kako možeš izgubiti? A vidim se. Da skačeš, ali brate ti si sada lećio. Šta sam? Vidim te. Jesi si poneo bed? Da, 2. Ja isto. Češ da ovdje gradimo? Oh, tu je super. Nema drveća. Pa dobro, lako je otići naći drveta, ono. Isto što. Ako želiš samo da popunimo ovo zemlju, ono ovdje. Aj, ovdje ćemo, okej? Tu pa može. Ali brate, imamo ćemo tu mnogo velikih problema. Kako? Ne možemo vid farmu da uradimo. Možemo. Ne možeš da otvoriš ovaj čas. Da skupljamo na drveta. Ma, možeš. A ili ti nađi drvo, brate, da posadimo sad to gdje. Evo. A ti ovo, tu gdje je voda, ti samo to drtan. Ajmo spavat prvo. Evo ti ovdje krevet ovdje. A imam, brate, u čestia. Aha, onda ajde. Ajmo spavat. I napiši dan 2. Brate, to posto stavit ću u edit. Okej. Ajmo da Ima spavamo. dosta drveta. Ima dosta drveta zapravo ovdje. Poviše. Ja ću Ja graditi, jel spavam. može? Ja ću A brate, graditi. ja stavim ti sada, da se dogovorimo odmah. Radiš ti kuću, ja ću da idem mine, Može. da nađem rude, pa da idem poslije never, da se cijeli idem. Može, ja sam našao ogromnu šumu. Tako da super. Ali to ne radimo sve za 100 dana i u embiljama. Pa da. Da, tako idem u emb. Samo da Zašto ti ne dam, ide? brate, da palneš me kada stjeraš. Da, daj mi to. Koliko drveta da farmam, a? Brate, zavisi ti kako hoćeš kuću da uradiš. Okej. Da, po meni ja ću da uradim kuću kao što je ova rupa. Tu. A da, pa tu ću gradim kuću. Onda ne bude kocka. Neću kocku. I napokon. Sada
Neće trebati. Dobro. Gle, popurio sam tu, nisam mogao da nađem Irona. Dobro, ajde samo ti traži iron i te rude. Slabi smo sa hranom, bret. Nemaš išta hrane. $14. Ok. Posadit ću krompire. Ja ću da uradim to, ti uradi kuću. Aha, evo ti, eto. Drži. Iza. To posadi. I idi traži rude, molim te. A moram da nađem ruda, da nađem bakita. Da nađem bak. Da. Kako se zoveš na JT? I, K, S, Y, P, L, A, J, S. Place, Dixie Place. Pa govori ljudima kao da te subaju i to, ako želiš da ti se ostave A like i to nemoj. to ide u opis. Da, ali ti to trebaš i govorit. Jel tebi to Ako creeper hoćeš. puka? Da. Kako, molim te mi reci. Ti bolje znaš koliko ima mobova. A, pa ti si tu. Što? Da istražim ti. I postavljaj torčeve tu dole, ćemo tu Postavljam. graditi vjerojatno. Dobro. Gle, brate, Irona nigde nema, a kopera svugde. Brate, nigde Irona nema. Ne znam će li te to čut, ali roditelji te čuju. Malo. Gospodin. Šta da Onda ćeš radim? sred. Prevestit ću se, brate, kasnije u drugu sobu. Sad sam u... Spavat ću se da spavaju moje mama i tata. I zato. Došao sam Irona i kopera. Da skupljam koper. Pa nemoj, šta će, to nam ne služi ničem.
Dobro, brate, lijepe željeni koper, tešta je više preobrađen za dekoracije. Ma nećemo to. Radit ćemo Christmas tree. Pa nećemo odmah. A brate, još koliko dana je Nova godina? Još misija dana. Koji smo datum danas? 15. Još 15 dana. Da. Našao sam 14 sajrana. Nice, brate. Napraviš mi... Mislim, napravi si armar. Ostaje nek si ispeče tu. Preko... Ne, već sve. Kropač, gdje sam se trpao. Priđe si slobodno. Kropač. A? Šta? Kropaču kad sredi tam video. Dobro. Evo ga. Ajde ne. Daj mi još jedan. Daj mi još jedan. Ajde. Ja kada napravim na ovu kuću, ja ću ići do villager-a i probat ću nam dobiti efficiency ili mending. Kad? Ne je ostalo tu još voda? Je ispod. Gdje da uradim farmu, pričaj. Čega? Pa tamo negdje vanka. Da uradimo ovdje? Ne. Aj mi donesi home. Evo neka ga napravim. Znate, jesi vidio da sada nema achievement, Za seed. da. Pa štaš? Koji dan smo je proveri? Molim? Dan 3. Dan 3 je još uvijek. Gdje si, vrate?
Niksi, E, ajde, pa li igraš ti? došao sam, brate. Pa hvala Aj, Bogu, spite. viš. Spavaj. Nemam bed, idem ja izaći. Dam 5. Da. Jel mogu ući? Refrešaj. Brate, kako si uradio ovo shit, ti se? Šta je bilo? Brate, nije nešto... Kuća. Ja sam imao bolji plan. Onda sruši i napravi. Ja sam u Mine, imam već 20 irona. A daj vam da nešto mislim da nisi našao. Nisam. A i u kojima si ako mogu da sam da dođem da mi daš Irona? A brate, ovo je predaleko od kuće. Aha, ok. Idem da farmam potatoes. Dobro, i ti idi, ja ću skupit za nas oboje. Ok. Da li da upalim live danas? Kako hoćeš. Može bit na njemu. Pokušat ću. Pola srca. Kako? Kako to? Zato što sam skakao. Ha, kad si glup. Sada idemo. Rad na kuću. Dijamanti Da, ja sam ti da. i iron. Thank you. Da, napravi si full iron i imaš tu diamond. Ok. Sekund sada gledam kako da uradim kuću, vrate, ne znam. Dobro, idem ja na villageru proba dobim mending. Pokušaj da dovedeš villagera, brate. To? Pa nije nam uopće daleko selo. Ne znam. Odmah tu 2 sekunde, znači doslovno 2 sekunde. A ok, ali zarobih da ne ubije neki... A da, ja ga zarobim i radim mu mendinge. Pardon. Ništa. Daj, Ja sam pauk. Mali pauk. Veliko leo. snimaš ti? A? Jel snimaš? Snimam. A zašto onda pjevaš? Zašto da ne pjevam? Pa ono, to ti ne ide baš tako. Nije ti to njima baš za video dobro.
I to je to. 9 dana uspješnih prošli smo, uradili smo za sada samo kuću. I tu van je ovako. Ali uradit ćemo ako uspijemo na van epizoda. To da subajte se, lajkujte, šerujte.